U prethodnom periodu sve su glasniji postali ekološki aktivisti i sve češći njihovi protesti. Predsednica vlade Ana Brnabić kaže da je uvek spremna da čuje građane o bilo kojoj temi, ali smatra da su ekološki protesti politički. Da li je ekološki ustanak prešao na politički teren? Koliku snagu imaju zeleni i čiji su zeleni glasovi? O tome u nastavku u temi jutra razgovaram sa Branislavom Grubačkim iz Novog optimizma i Predragom Voštinićem iz Lokalnog fronta. Dobar dan, gospodo. Hvala vam što ste tu. Da krenemo eto i od ekološkog ustanka. Jedna po mnogima prekretnica ili najavljeno ili opisano kao prekretnica, jer sad zapravo i dalje osjećamo neki zamajac i želju da se te ideje, ako tako mogu da kažem, visoko kandiduju i kotiraju u društvenom prostoru ili pak spada cela ta tenzija. Ekologija je kod nas ne pitanje popravljanja kvaliteta života, nego opstanka i zato jeste jedna od najvažnijih tema. To je baš ono što smo pomenuli u neformalnom delu razgovora, ono što smo ranije govorili kao o želji da imamo zemlju u kojoj ćemo konačno govoriti o ekologiji, nekim lakšim temama, a ne da se stalno bavimo politikom i korupcijom, da nam se ta želja ostvari na najgori mogući način, a to je da nam baš ta politika i korupcija radi o glavi i to kroz zaštitu životne sredine. Tako da to jeste kod nas trenutno, uslovno rečeno, top tema, odnosno tema kojom se moramo baviti i to pre svega iz razloga opstanka, a ne sad poboljšanja nekakvih sitnih procenata kvaliteta života. Kako gledati na ocenu predsednika Republike koji je rekao da je 90% ekoloških pokreta u Srbiji plaćeno spolja i da je to legalno, ali se treba zapitati zašto neka austrijska agencija plaća nekoga da govori protiv hidrocentrala u Srbiji. Pa verovatno... Jel opet imamo plaćenike i na ovom polju? Taj model percepcije vlasti spram svojih oponenata ovde dobija takođe jednu potvrdu u tome da su i zeleni aktivisti neki strani plaćenici. Naravno da je velika šteta što ova država se nije bavila na pravi način ekologijom i nije podržavala ekološke aktiviste, pa onda ne bi bilo potrebno da ih neko sa strane pomaže. Mislim da je to potpuno jedna besmislica, znači to je potpuno nebitno u slučaju da se ti ljudi bave temama koje su od opšteg značaja za svakog stanovnika ove zemlje. Pri čemu je takođe ta ista država, odnosno ta vlast u našoj državi i njihovi projekti finansirani od istih fondova iz Evropske unije. S tim što oni ništa nisu radili sa tim novcem, šta više, u velikoj meri su ih proneverili i sada im smeta kada se iz istih fondova finansiraju organizacije koje se bore da ti fondovi budu upotrebljeni na pravi način. Dakle, pomenuti da je neko plaćenik, a iz istog fonda biti plaćenik, je u najmanju ruku licemerno, a da ne govorimo o težim optužbama za tako. Dolazimo zapravo i u situaciju gde i ova tema pokazuje kako zapravo ne postoji tačka u društvu, problem u našoj državi koji će da bude van ili iznad politike, kao što je, na primjer, kvalitet života, ali tako zaštita životne sredine, zdravlje, obrazovanje. Ova vlast je uzurpirala potpuno sve teme i sav prostor u javnom životu, tako da i ekologija je samo jedna od tih tema. Naravno da neće dopustiti da taj monopol na bilo koji način se relativizuje učešćem i drugih aktera političkih, društvenih, u ovom slučaju ekoloških organizacija. I meni to ništa nije čudno i ja znam da je jedina šansa ljudi koji se bave uopšte javnim poslovima u jednom solidarnom udruživanju protiv ove vlasti, jer ona nam neće dozvoliti zaista ne samo neće nam dozvoliti da dišemo slobodno, neće nam dozvoliti da tu čistu vodu pijemo, neće nam dozvoliti da sačuvamo čistu zemlju. Tako da je potpuno meni jasno da bez jednog opšteg fronta nasuprot ove vlasti je nemoguće pričati o bilo kojim stvarima pojedinačno. Je li neobično što zapravo pitanje životne sredine nije pitanje od opšteg značaja?
nego političko? Naravno da je, to jeste pitanje od opšteg značaja, ali politika mislim je... Mislim o percepciji i dnevnoj komunikaciji. E, to je sad već problem koji smo stvorili u tom javnom prostoru. Šta znači reč politika, šta znači reč politizacija? I sad, kad nekome kažete da je nešto politizovano, najčešće se misli da je obesmišljeno ili isprljano onim uobičajenim metodama političkog delovanja, korupcijom, menjanjem tabora, potplaćivanjem i koje čime, a ne da je politizacija zapravo iznošenje nekog problema u javni prostor i debata o tom istom problemu. To bi bilo od suštinskog značaja da razgraničimo kad kažemo negde da se nešto treba da politizuje ili ne. Konkretno, Lokalni front i mene lično su mnogo, mnogo tih protesta zvali, ali vrlo često sam čuo tu opasku, bilo bi nam mnogo važno da dođete, da podržite protest, ali bi bilo dobro da ga nekako ne politizujemo. To je potpuno od dokaz ovog o čemu govorimo. Politizacijom se smatra, dakle, svojatanjem u onom najgore mogućem smislu da se nešto zloupotrebi od neke pažnje koja se tom prilikom dobija ili da se ne potpadne pod neku koruptivnu prirodu politike, a u stvari politizacija znači uvođenje u javni prostor i na mesta gde se o tome odlučuje. To je politizacija. Tako da svaki, pa i ovaj problem o kome sad govorimo, mora biti politizovan ako mislimo da ga rešimo. I jeste politički. A kako onda da gledamo evo i na premijerkinu ocenu, ona kaže da iza ekoloških protesta se krije politička elita. Ko su aktivisti koji se zalažu za rešenje ekoloških problema? Ja nisam politički, nisam ekološki aktivista, ali sam na neki način društveno i politički aktivista i srećem ljude koji se čisto ekologijom bave i bio sam sad u situaciji u poslednje vreme da budem znači neko ko je prisutan na mestima gde su velike pobune izbile, kao što je recimo ova pobuna na Revi, na Bari Revi. Ja stica okolnosti stanujem 2 km od Reve, iako sam Zrijaninac, bavim se Novim Sadom na vodi, između ostalog, ali živim pored Reve, tako da sam uz neke asistenciju svojih prijatelja, poznatih ljudi koji se bave za poznatih ekoloških aktivista i društvenih, kao što je Dragoljub Bakić na čelu, bio deo nekog procesa pobune na toj bari. Ali, znači, tamo gde je zaista jedna velika skandalozna kriminalna stvar, gde se šut izbacio iz Beograda, građanski šut kontaminirani na jednom velikom prostoru, na jednom zaštićenom prostoru, gde je ta stvar do te mere pobunila ljude koji žive tu, da i neko ko nije bio politički aktivista se na neki način uključio u takav politički proces. Drugi proces je kojim se bavim, odnosno problemom kojim sam se bavio poslednje godine dana je izgradnja takozvanog Novog Sada na vodi. Mi smo tamo napravili jednu neformalnu grupu koja se nazvala po prvoj tribini koju smo organizovali Vidi Gari ne može. Probamo da se izborimo da se taj generalni urbanistički plan izmeni i da se na mestu Dunavca, odnosno Šodroša popularnog, ne izgradi nekakva tvorevina koji tu nije mesto. Ko su ljudi koji se bave? To jesu ljudi koji su zapravo paravan za političke elite. Ma nisu, ali sad kad je naišao taj talas interesovanja za ekologiju, jeste se desilo zaprljanje u prostoru organizacija koje se time bave. Tako da su se stvorile fantomske ili juče stvorene organizacije bez imalo ekspertize u toj oblasti, koje su počele baš zbog te namere da se malo ogrebu o korist, i to materijalnu i fondovsku, o temu koja je postala popularna, i to tuđom zaslugom, da nekako dođu do javnog prostora. To se desilo u većini gradova, čak i u mom gradu. Postoje te organizacije koje su nastale pre neki dan, zloupotrebljavaju to što je tema od životne važnosti i što ju je neko dao na javnom značaju. Na jedan dosta grub način se odnose prema tako prefinjenoj temi kao što je životna sredina, govoreći da je sve u projektima, sve je u nekakvoj saradnji, prave nekakve multilateralne sastanke gde su uključeni svi i ovi iz vlasti i svi drugi i na neki način relativizuju uloge
u rešavanju ekoloških problema. Dakle, oni sada su delimično sastavljeni od ljudi iz gradskih veća, delimično od lokalnih aktivista, a rukovođeni uglavnom tim fondovima i namerama da učestvuju u nečemu što je trenutno popularno. Žao mi je zbog organizacija koje su ovako autentično ekološki stručne i imaju jako veliku ekspertizu u toj oblasti, pogotovo kada se radi o organizacijama koje se bave zaštitom sredine, pravo na vodu. Dakle, takvim organizacijama otima se tema i sklanjaju se nekako sa strane, iako najviše u toj oblasti znaju. Ne radi se, dakle, ni o kakvoj političkoj eliti, osim o onoj političkoj eliti koja je pseudoelita, koja bi trebala da donosi drugačije zakone i da drugačije vodi računa o ovoj zemlji. Kada govorimo upravo o onima koji će kandidovati te teme na nekom višem nivou, dakle, na mestima gde se odluke donose, imamo i nedavno ocenu, predviđanja, ako mogu da kažem, potpredsednika Narodne stranke Siniša Kovačevića, koji kaže da će Bezbednosno-informativna agencija na sledećim izborima imati svog zelenog kandidata. Kaže, na prethodnim izborima bi je imala svog kandidata Belog Preletačevića i tako oduzela pravim opozicionim kandidatima oko 350.000 glasova. Naseli smo na sledećim izborima, Beli će biti u zelenom, nasešćemo ili možda nećemo. To je citat njegove izjave. Da li sada i ta bojazan po vama postoji da će doći do nekakvog pokušaja oduzimanja upravo ove inicijative, mnogo kako kažete, autentičnim zelenim. Ali je tužno što se zaista bavimo tim nekakvim pretpostavkama, teorijama, zavere, bilo čega. Ja kad bih znao da je neko od tih ljudi zaista predstavnik vlasti ili, uslovno rečeno, organizacija koje su protiv interesa za koje se zalažemo, ja bih to rekao i stajao iza toga i dokazao. Ne bih pretpostavljao da iza ove televizije ili nekog aktiviste stoji nekakva namera u čiju ste vi nekako zamku upali i sad ste deo nekakve agende. Da je tako, onda bi trebalo da iskoristim priliku ovdje da kažem da je to ta televizija, to je taj aktivista, to je ta aktivistkinja i da na neki način završimo tu priču. Ali mi nekako, zbog tih sitnih koristi koje u politici mogu da se eventualno valorizuju na izborima i u popularnosti, najčešće optužujemo ljude bez nekakvih većih dokaza. Ja stvarno ne kažem ni da to neće biti, ni da hoće. Prosto ne znam te podatke i veći deo nas zapravo ne zna, ali ne možemo surfovati na talasu nekakvog uverenja. Prosto smo prešli smo tu granicu kada smo na znanjima i informacijama zasnivali svoje stavove. Potpuno smo prešli u zonu uverenja. Dovoljno nam je samo da nas neko potapše po ramenu da kaže da smo u pravu i da znanje koje samo sebe uvek preispituje postane potpuno drugorazredno u nekakvom korpusu značajnih vrednosti na kojima se zasniva neki stav. Jasno. Ozbiljne su to optužbe da bi se moglo tako olako prihvatiti. Naravno da služba kao jedina firma koja ono radi 70 godina bez dana prekida, pokušava da ubaci i u takve nekakve situacije i u pokrete svoje ljude. Znači, to sigurno da je tako, ali mislim da bi trebalo da ipak tu stvar, ne samo da se dokaže, pokazat će vreme u narednom periodu ko je spreman na saradnju, ko je spreman na uzajemno poštovanje, uzajemnu komunikaciju u cilju, ako je cilj i ekoloških organizacija, da svi ljudi imaju zdravu vodu ili čistu zemlju i zdrav vazduh, sama ta činjenica ne isključuje onda i političke aktere, znači, koji su organizovani u strankama ili u nekakvim pokretima, da budu takođe deo tog sveopšteg fronta. Isto tako, politički činioci na prvom redu stranke ne mogu monopolisati poziciju političkog delovanja. Znači, ja mislim da će se u narednom periodu ta stvar na neki način iščistiti i da će ljudi koji žele da se zaista bave politikom kao mogućnost da se nešto promeni u ovom društvu, artikulisati neke svoje pozicije i da će se pojaviti ili kao stranka ili kao pokret i onda ćemo znati šta stoji iza svega toga. Znači, da postoji jedna ozbiljna namera da se
ide na izbore, da se političkim putem menjaju stvari u ovoj zemlji. Jasno. Imamo i podignuto na najviši mogući, rekao bih, nivo pitanje istraživanja koje planira i da on sprovodi kompanija Rio Tinto. Mi smo otišli i do Doline Jadra, porazgovarali sa ljudima tamo, evo šta oni misle o tome. O tome ne razmišljam uopšte, znači moja kuća je na rubu rudnika nekih 300 metara, a celokupna imovina mi je u zoni rudnika i jedna parcela je potpada pod prostorni plan pruge i puta koji oni ciljano prave samo za rudnik. Znači ostajete u Gornjim Nedeljicama? Bukvalno ostajem u Gornjim Nedeljicama, znači ako dođe toga ostajem bez zemlje, bez ičega. Mi bi se borili, ali nemamo kome, jer ovi koji ima nije stalo do njihovog ognjišta, jer ne žive tu. Oni su dali i onda njima puno i onda mi jedni po jedni idemo. Mene vata strah. I nije mi... Čega se najviše plašite? Nije mi lako, vidiš da se ježim. Nije mi... Čega se plašim? Nije to sredina u kojoj sam ja navikla. Imam dve ćerke, šestor unučadi. I oni idu sa vama? Ma ne idu svi. Strašno. Uskidaj sve što ti odgovara, deću, kuću. Ne može da raste ni kukuruz, ni ječam, ni pšenica, ništa. Znači to je loše, jer ne može voda da prodire u zemlji i samim tim uništava se sve to što je znači i bor, sve to što je znači posejano ne vredi ničemu. Kad bi uzeo institut da odredi hranu koju kvalitet hrane, bio bi jako loš kvalitet hrane. Pozivali smo ih sve redom da dođu, nisu se udostojili ni da kažu ne možemo, neće da odgovore ni na mailove, verovatno nas smatraju ili da su oni to dogovorili, pa samo narod treba da obaveste, ili nas smatraju potpuno nebitnim i nevažnim. Pominju nam duplu osmozu. Dupla osmoza je metoda prečišćavanja vode kroz najsitnije mikrofiltere. I ako to budu realizovali, ta voda više neće podržavati biosferu u vodu i životni svet u vodi. Jer to je voda poput desilovane vode, zadržani i odstranjeni svi minerali i sve čestice. Ljudi, dakle, znaju i šta osjećaju i šta ih otprilike da se očekuje plaše i čega se plaše. Da. To je autentična ugroženost. To je autentični strah ljudi koji su na terenu, koji su ugroženi i promjenama u životnoj sredini i odlukama koje se tiču životne sredine. Ovaj strah ko se bude onako šićardžijski odnosio i okoristio, stvarno treba da se sramoti, a istovremeno svako ko ostane nem na ovako nešto prosto nije sugrađanin novim ljudima. Mislim, ovi ljudi da su solidno organizovani za start i moguće da uz pomoć svih građana Srbije, to nije samo stvar ljudi sa Jadra, nego generalno cele Srbije, ne moguće da odbrane. Ja se plašim i kao Zrenjaninac izgradnjom velike fabrike, ne znam da li si to spremio, to pitanje da Zrenjaninci ne kažu da smo preskočili. Znači, jedna od najprljavijih tehnologija. Znači, Zrenjaninu je napadnuta voda, vazduh i zemlja u punom kapacitetu zaista. Vazduh preko potencijalne, to jest već izvedene investicije pravljenja pneumatika, odnosno guma na najplodnijoj zemlji Banatskoj koja je data Kinezima. Takođe je napadnuta zemlja sama, data je Tenisu na 30 godina. Skupština grada je donela odluku da investitor koji se stice okolnosti srećom nije pojavio, pa se tom zemljom mešetari. 30 godina je jedna od najprljavijih tehnologija u proizvodnji klanice svinjskog mesa. Takođe je fabrika vode već jedna toliko opšte poznata stvar za celu Srbiju. Kada kažeš da si iz Zrenjanina, prva asocijacija je afera sa tom fabrikom vode, famoznom. Ja bih samo hteo da kažem da te stvari nisu sticajem nekim okolnosti stigle u Zrenjanin kao problem, nego je to jednom političkom odlukom doneseno. Znači, nije neki lokalni vlasnik kineske robne kuće rešio da napravi fabriku koja će tu
tu količinu guma izbacivati dnevno, nego je to jednom političkom odlukom doneseno da Zrenjanin bude baš taj grad od svih gradova u celoj Evropi gde je pokušalo i od svih gradova u Kini iz kojeg su te fabrike proterane, da Zrenjanin bude to ogledno dobro kako će izgledati takođe sa tom famoznim, znači nije neki lokalni stočar ili svinjogojac rešio da napravi veliku farmu, nego je političkom odlukom neko doneo. Političkom odlukom je sprečeno da jedna ozbiljna fabrika, nemačka Wassertechnika, napravi fabriku vode i raskinuti ugovor sa njima, da bi sklopio ugovor sa nekim lažnim Italijanima, Zilio, sa dva zaposlena, sa Ziliom iz Kruševca, koji ima dva zaposlena i još uvek posle svega, iako je na kriminalni način donesena odluka o gradnji, znači vanzakonski, jer nije moguće bilo po tadašnjem zakonodavstvu da se napravi javno-privatno partnerstvo po pitanju distribucije vode. Znači, ta stvar je par excellence politička i ona ne može da se izuzme. Ljudi se protiv toga bune, ali onda imamo evo jutros ponovo predsjednicu vlade koja kaže ekološki protesti nisu pobuna protiv investitora ili zagađenja, nego protesti protiv Vučića i protiv njegovog radnika u fabrici Linglong tog značaja da bi zatrovali ne samo ceo Zrenjanin, nego i okolinu. Jedan od retkih protesta koji je izazvao bes kod ljudi koji se čak uopšte nisu bavili bilo kojom vrstom aktivizma je bilo ovo u Zrenjaninu. Iako prezirem stvarno u svakom smislu te nacionalne i teritorijalne podeljenosti na kojima počivaju svi konflikti, vidi, Bato, došao si ovde u naše dvorište i našim novinarima, našim inspekcijama, našim ljudima koji treba da sprovode ovde zakon ili da vrše neku javnu funkciju, ti maskirnom uniformom ne dozvoljavaš da rade. Pa stvarno pozivaš na neku vrstu konflikta i to samo zbog toga što imaš ortake u vlasti. Nemaš na čemu drugom da temeljiš tu svoju, uslovno rečeno, hrabrost. To je samo uverenje da će te neko iz te iste vlasti sa kojom si sklapao dilove spasiti. Pa stvarno je na ivici bez. Kinezi ponašaju onako kako im domaćini dozvoljavaju, kaže, u svakoj državi. Ali mi smo domaćini. To su jednim delom možda zaboravili, da smo mi takođe... To je vlast zaboravila ukoliko imamo ovakvu izjavu premijerke. Nije zaboravila, nego namjerno ignoriše. I to se bojim da će... Ali ako kaže da to nisu protesti protiv investitora i protiv projekata, nego protiv predsjednika Republike i njegovog uspeha. Pa, ali oni se obraćaju toj javnosti. Kod nas odavno javnost nije ukrupnjena, niti znači to što u suštini taj termin znači. Postoji više javnosti. Oni se obraćaju svojoj javnosti. Mi ovde sad, između ostalog, nažalost, govorimo o jednom manjem delu javnosti, ali sa većim stepenom razumevanja. Oni u svojoj javnosti, odnosno u svojim javnostima, govore sa savršenim stepenom razumevanja, dakle najvišim mogućim. I taj deo priča ne možemo čak ni da komentarišemo jer se na nas i ne odnosi. Oni pričaju da je njima predsjednik stranke ugrožen i na tome zasnivaju čitavu tu svoju borbu. Jesam te prekinuo? Ne. Ta ista priča se podmeće tako da bi se svi oni koji su na strani trenutno ekoloških pokreta ili borbe za životnu sredinu na jednoj strani sveli u isti koš i na isti kantar. To će da se i nama koji se trenutno borimo i za te organizacije, za njihovo pravo da u tome učestvuju, obiti o glavu, jer mi ćemo na talasu borbe za zaštitu životne sredine legalizovati i legitimizovati mnoge borbe i mnoge organizacije koje će nam kasnije uneti i u parlament i u ovo društvo vrednosti protiv kojih smo sada veoma snažno protiv. Jednako kao protiv zagađivanja. Dakle, mi ćemo sada... Zagađivanje je zagađivanje. Zagađivanje je zagađivanje. Da, ali su sada protiv izgradnje te fabrike, protiv zagađivanja vazduha ili bilo kog dela životne sredine i neke organizacije koje u svojim programima, statutima, a pre svega delovanjem, donose vrednosti protiv kojih smo grčevito. Ali može li sada, kada govorimo upravo o političkim vrednostima, kada govorimo o programima, poprilično su nejasni kada govorimo o nekakvom alternativnom, odnosno opozicionom delovanju. Može li ova tema da ujedini opoziciju s obzirom, to je to poznate stranke i pokrete, s obzirom na to kako do sada funkcioniš? Pa, moja želja je da se to dogodi. To je stvarno jedan od razloga koji bi mogli, znači jedan krupna stvar i krupna tema koja bi mogla da ujedini sve ljude koji zaista shvataju da je ovde, da imamo jedan veliki politički problem. Malo pre si rekao da je to sve smatra napadom na Vučića, pa Vučić sam daje, motiviše ljude, daje razlog da tako govorimo iz prostog razloga
on je doveo tu kinesku fabriku u Zrenjanin. On je tog Tenisa sproveo u Vojvodinu i u Zrenjanin. I ona njegova izjava koja je meni nevjerojatno da nije odjeknula, on ima se na YouTube-u nekoliko stotina hiljada pregleda, ali gde on kaže da on ne zna zbog čega Kinezi ovde, sem što imaju interes, ne zna zbog čega su ovde, da li je ta tehnologija i ta proizvodnja koju oni donose prljava, verovatno jeste, pa da oni tamo to ne mogu da rade u Kini, pa eto, Bože moj, mi smo sasvim dobro mesto za preseljenje takvih jednih tehnologija. To je znači on izjavio i da ljudi nisu adekvatno reagovali na tu njegovu izjavu. I sama činjenica da on promoviše sve te investitore i da ih on lično svojata kao nešto što je njegov politička agenda, nama daje pravo da mi budemo protiv njega kao nekoga koji to radi. Imamo dosta široku, sad skačemo možda širok spektar i problema i pitanja i nedoumica. U celu priču sada ulazi i referendum. Malo pre smo govorili o Dolini Jadra, o Rio Tintu. Je li sada i ovo ujedinjenje, to jest okupljanje organizacija oko zaštite, jel tako, životne sredine i priča o referendumu, da li referendum tu zapravo dodatno muti ili može da nešto razreši? Pa uvek kada je vlast u ovoj zemlji, ne govorim samo o ovoj, uvek kada je vlast u ovoj zemlji htela da se sakrije iza naroda, a da ne sprovede njegovu stvarnu demokratsku volju, onda je krala izbore i raspisivala referendume. To se baš svaki put dešavalo. Ne vjerujem da bi sad to bio neki veliki izuzetak. Ovo što ste dobro ispravili na kraju bih pozdravio, dakle, ujedinjavanje stavova oko neke teme ne mora nužno da znači ujedinjavanje. Ja zaista nisam za to, za bilo koju vrstu ujedinjavanja, jer to znači i da ostajemo nemi i slepi na one osobine organizacija sa kojima se ujedinjujemo, uslovno rečeno, koje će nam kasnije doneti veliku štetu društvu. Dakle, možemo zajedno biti protiv nečega, možemo čak i protiv ove vlasti biti zajedno, ali sam protiv tog ujedinjenja, jer protiv ove vlasti su i kriminalci kojima je ova vlast oduzela posao. Pa ja sad sa tim kriminalcima nekako ne bih baš da sarađujem. I ne bih sa nekakvim organizacijama koje će nam uneti na mala vrata ili čak na velika, kroz Skupštinu, uneti neke vrednosti protiv kojih se snažno slažem. Apsolutno se slažem. Apsolutno slažem. Mislim, nema šta tu da dodam u vezi sa referendumom. Naravno da je skrivanje iza odluke naroda. Ova vlast igra šibicari permanentno sa društvom, sa svojim biračima, sa opozicijom i tako dalje. Prosto, ja mislim da je pre svega potrebno da se ljudi osveste, da se ljudi solidarno udružuju. Znači, ja pozdravljam sve ljude koji se širom Srbije ili sada Beograda okupljaju povodom nekakvih tema koje ih zaokupljuju njihovu pažnju ili nešto što im eventualno smeta, ali bi zaista mislio da je i želeo i plediram da to ima nekakav širi kontekst, da to ima jednu političku jasnu artikulaciju za nešto. Je li jasna artikulacija platforma Akcija, Zeleni dogovor za Srbiju? Više organizacija je tu uključeno, Nebojša Zelenović promovisao organizaciju prošle nedelje. Svaka artikulacija politička je dobrodošla, koja ima glavu i rep. Znači, evo sad samo da se možda vratim u vezi sa tim okupljenjem u Zrenjaninu. Ja sada bio prošle subote, vidim da je tu bio ja nisam ni znao ko je organizator. Posle su me dodali da sam kao i organizator i deo toga ja sam bio tamo. Ali ja pozdravljam svako okupljanje koje pledira da se zaustavi ovo štetočinsko delovanje vlasti. Voleo bih, pošto pominjemo upravo uključivanje u tom društvenom i političkom smislu, aktivno uključivanje, imamo primer vaše aktivistkinje iz Raške, koja je dobila, da tako kažem, izbore za mesnu zajednicu, mesne zajednice aktualne ovih dana, onda su ti izbori poništeni, a još zanimljivije je što je reč
rekao bih, pripadnici populacije koja je uglavnom nezainteresovana za neko delovanje i na lokalu i dalje. Na Dragice, divno dete. Mislim, kad kažem dete, zaista mislim na godine i na neku naivnost u ovom političkom delovanju. Uspela da u Gracu, gde je inače u toku velika borba za protiv izgradnje jedne hidroelektrane koja bi ugrozila i prirodni i istorijski kompleks oko manastira Gradac. I ona je iz tih razloga pre svega došla do toga da sebe kandiduje kao nezavisnu kandidatkinju na izborima za mesnu zajednicu, prošla i to na jedinom mestu gde je učestvovala neka nezavisna osoba na listi. Ona je dobila, ali su oni već sljedećeg dana uložili prigovor na rezultate tog glasanja. Naravno, neka je formalnost u pitanju koju nisu mogli čak dobro ni da formulišu, iako je formalnost. Dakle, potpuno neverovatno. Mislim, ako je nešto meni bilo drago, što je neko sa tim godinama, dakle, on je nešto preko 20 godina, neko sa tim godinama, takvim uverenjima i tom vrstom političke artikulacije pristupio problemu, uvideo zid pred sobom i nije odustao. Ona i dalje dobro razmišlja, jako lepo tvituje na tu temu i očekujemo da nastavi i u Gracu i u Raški. Dobro, to je poruka za sve. Dakle, možemo da delujemo od svog lokala pa nadalje. Od zgrade, od trotoara, od mesne zajednice. Evo, sad su mesne zajednice tema u Novom Sadu posebno. Eto, ja bih možda se izvinio ovim putem što nisam neki pun doprinos dao borbi ljudi koji su u Novom Sadu. Prosto nisam iz Novog Sada. To je potrebno bilo na dnevnom nivou baviti se tom temom, ali su pokazali da je moguće poslati nekakvu poruku da su građani spremni da se i samo organizuju u krajnjoj liniji ne bili došli do nekih svojih prava. Gospodo, hvala vam na vremenu. Elaborili smo, rekao bih, na dosta široku temu. Hvala vama. Hvala. Bila je to naša tema jutra. Nastavlja se novi dan. Budite uz nas.